Vi vrlo ste skrenuli pažnju na vas kada ste se smuvali. Ajde da se vratimo taj divan period. Kako ste se smuvali vas dvoje? Kako je bilo kad si me smuvao? Čekaj, Rado, jesi ti ta koja je prva preuzela? Pa zar nisam starija? Valjda sam nešto i naučila tokom života. Čekaj, koliko si starija od njega? Evo, najpoštenije, samo malo da vas prekinem. Ja sam nju prvi upoznao. Kako? Preko TV-a. Znači, ja sam napravio prvi korak. Da ne bude da si ti napravio. Kako si upravo? Video si na TV-u. Ja sam prvi za nju znao. Dobro, a kad si video prvi put, da se sjećaš šta si pomislio? Jao, prvi put. Pa evo, iskreno, bila ona pjesma Miša i Mala. To mi je bilo onako prvi utisak. Tad sam ja, eto, mogu slobodno kažem, bio klinac. Pa eto, šta sad to? Kaže ljudi... Kaže odlično, pa dobro, to je, ljudi, to je potpuno okej. Pa tako jeste, šta? Ali dobro, ti si bila klinka. Pa dobro, ona je bila... Dobro. Dobro, ide isti, tad kada si radio... Ali on je bio mnogo veći klinac nego što sam ja bila klinka, razumeš? Pa, to je dobro, problem. Koja je razlika među vas dvoje? Pa nije velika, leta. 9 godina. 9 leta. Da. Okej, lepše zvuči. Nekako znaš. Da, 9 leta. Ajde da se vratim na taj trenutak kad si prvi put vidio Radu i pesma Meša. Šta je tebi bilo u glavi? Pa Rada ima veliki broj hitova, mislim. Nije to sad ta jedina pesma, ali možda je tu taj dobro, neki utisak. Čekaj, molim te, prvi utisak ti je bio Rada ima veliki broj hitova kad si vidio Radu. Ne, to sad kažem. A prvi utisak mi je bio možda da je jedna top zgodna djevojka i super pjevačica i onako interesantna osoba što je stvarno rijetko sa našoj estradi, zato možda jeste, ne možda, nego sigurno. Jesi pomislio tad, Bože, kad bi ja bio jednog dana s njom? Bila je intrigantno uvijek nekako. Pa, iskreno mi reći. Iskreno nisam, brate. Najiskrenije nisam. Kaži. Nikad razmišljao o tome. Nikad. To sam i njoj rekao baš Možda to je atipično za neku publiku koja nema veze s tim poslom. Ja tad nisam nikakve veze. Ono, da se ne nadaš da ćeš biti s nekom pjevačicom koja ti se relativno sviđa i to. Ali stvarno nisam nikad imao takve misli. Život je čudo. Dobro, kad se pojavila ta misa? To sam. Pa... Čekaj, sad počeo. Od prilike, dobro, ili da pusti, dobro, ajde. Napravio si uvod, okej, Rado, sad ti preuzim. Čekaj, pa sad je drugi korak, pa treći korak kad bude, onda ćemo o toj misli. Jel' tako? Jel' to sam ne? Kako je drugi korak? Rado, šta? Opusti se. Drugi korak je bio... Pivo? Evo tu je. Pivo je tu, s leve strane. Drugi korak je bio, ja mislim, dueti u Zvezdama Granda, tako? Jeste, realno. Tako je. Mislim, da budem iskrna, u tokom takmičenja za tu sezonu Zvezda Granda, gdje je učestvovao moj rođeni brat, ja sam kao trebala da navijam za brata. Mislim, trebala. Ali? Pa i navijala. Pa ja jesam navijala, naravno za njega. Ja sam bio drugi favorit. On im je bio nekako tu... A šta si ti pomisla kad si ga preputio? Joj, Agnjene, ja se jako stvarno bojim da budem iskrena. I onda sam prvo sebi rekla, Bože, da li je moguće da ja tu nešto, mislim, nekako s neke strane priđem, kako bih rekla. Znači, zna se, okej, da preuzmiš inicijativu. Da preuzmem inicijativu i onda se tako desilo da svake godine finalisti Zvezde Granda imaju duete sa već nekim afirmisanim pevačima i meni zapadne, sasvim slučajno... Koji bak su haristi upravo? Meni baš od svih zapadne on. Da pevamo Meša i Mala. I onda moram da kažem, sam stvarno bila... Nešto, nikad nisam to pora... Izvinjajte nas. Dobro, ti što ti žad nekad si bio mali, gledao Meša i onda si ti mešao. Jesam, smo mešali malo zajedno na Bini. I ste posle Bine mešali malo zajedno. Uži, baba, to je prirodno ovaj... Znao sam. Ja sam tu znala. A samo moment, zar se ne nameće sam? Za Novajliju i do normalna. Nameće se, nameće se. Ja sam znala tu iz prvog nekog našeg kontakta da je on... Videla sam da je kulturan, povučen i stidljiv. Oh, Bože. Kako sam se prevarila? Šalim se. I onda je meni to nekako delovalo. On je trebalo odmah posle emisije da ide u Bosnu. Ja rekao, sada ko se raziđu putevi, ko zna kad ćemo ikada ponovo da se vidimo. Ja vidim ono ništa. Mislim, nešto, ali ništa. I ja lepo kažem, jesi ti gladan? Da, da. Jesi ti gladan? Jesi ti gladan? Mislim, jeste jeli nešto kao... Kao mnogo se brinem da ne idu... A jeste to vi presirali jednom drugom pravom? Ne, on je bio... Ti možda njoj kao... On je bio sa ocem. E, čoveče, znaš šta je to bilo? Znači, mi došli da snimamo emisiju, pa... Bolje ti to izrečaj. Zvezda Granda, mislim, super je to, sve full, ali tremu imaš. Pogotovo dođe Rada, dođu sad velike zvijezde i snimaju s nama. To je ono pred finale, pa da nas onako medijski ili fino predstave da bi imali dobar start za glasanje za sve. I sad, kao... A Rada me iznenadila stvarno, onako, 100% profesionalno,
ali onako ljudski, on misli da je to bilo karakterno, bez nekog nivoa, bez ičega, onako baš pristupačno da možeš ti kao neki anonimus da sad pričaš s njom. A ne možeš niko... Da, ja se odgovorio Rade, stvarno pristupačno. To je njena ogromna odlika. I sad idemo dalje. I kaže, ovaj, stiže poruka, kao jeste gladni. I ja pričam iz mog tabora. A ti kažeš, rođaci, familije, što su došli samo na snimanje, kao, jel moguće Rade na zove večeru, čekaš, šta, kako? Pa da ne idu ljudi na put, daleko je Bosna, mislim, stvarno sam se brinula mnogo. Ti si bila zapravo ambasador naše zemlje. Naravno, da predstavim. Ljudi, spremajte se, idemo sa Radom. Neki performans, neko kulturno-umetničko društvo, dok je bila večera. Slušaj, odemo mi na tu večeru. Eto. Tu krene klupko da se odmota. Zamršala. A, u stvari da. Ja sam tu videla da je on bacio oko na mene iz jednog prostog pitanja. Tako što mi je pitao... Oba oka sam bacio. Sedeli su preko puta, ja sam tu naravno povela i familiju, da to ne bude sad... Odmah da se sve dogovori. Znaš kako ide, to je. Pa da. Ali ne, da ne budem onako ofirna kao samo on i ja. Ne, nego kao, eto, stvarno smo tu svi zajedno, pa usput, zaista ja nemam neke ono očigledne namere, ali ajde da se združimo. I on pita moju sestru, koja je bila tad sa svojim dečkom, pita, to jest mene nekako pita, ili nju, koga si pitao, je li on moj dečko? Kao taj sestrin dečko, je li on taj, ja vidim, menja boje. I bivši sestrin dečko, i tadašnji bivši moj dečko. Mislim, nebitno. Da, da. Ja... Ne, on nego je bio neki drugi bivši. Da, da. I ja sad mi je pukla glava. I nama puca već tri dana. Ne znam da se pukla mi glava, jer kakav bi bio jedan muškarac iz njenog tabora. Je li to tako? Jes, tako. Okay. Ja pitam, neko, je li ovo tvoj momak ili sestrin? To kaže, sam ja sestrin, videla, neko, da. Je li ovo tvoj momak ili njen? A što bi neko pitao čiji je koji momak? I šta njega briga da li ja imam momka? Da sam ja to skapirala da je njemu možda nešto tu zapalo za oko, za oba oka. Pocrvenio se. I tako. I kad se desio prvi poljubac, možemo to da podelimo, taj u stvari, kad ste prelomili da ste zajedno. Prvi poljubac da... Nije zaboravljen. Nije valjda zaboravljen. Pa nije. Ja sad to znam, ali ne znam da li da kažem. Pa reci šta. Pa, pobog. Pa ima jedno dve godine. Pa ima sigurno dve godine. Ali... A sad ćete nešto, kako je prvi krenuo? Ti da poljubiš ili ti njega? Pa on, ti nisi svjestan šta je to bilo. E, pa tu sad... E, to je... Tu sad dolazi taj dio priče da ona je imala pogrešnu viziju o meni. Ja sam mislila da je on jako stidljiv, znaš. A ti su najgori, to, kao stidljiv, povučen, sve super, a... Pa to je katastrofa jedna, ja sam mislila... Znam ja tako neki ljudi isto. Pa dobro, sad nemojte me sad... Ali onda je ovaj... Ali nije to loše. Pa nije to loše, čovječe. Ali nije ni taktika, to je jednostavno tako. Pa takav si, znači, spoljanje dozvoljavaš baš lako da se otvoriš, a kad se otvoriš, bolje da se nisi. Šta mi se kod njega najviše svidelo? To što smo se mi jedno tri meseca samo dopisivali. Znači, dano-noćno. I to je nešto što ja... To se, znaš, kako se to sviđa tek mobilnim operaterima. Mnogo. To je baš super. Pa šta ste pisali tri meseca, brate? Dano-noćno. A znaš šta je, to je psihološki moment. A ste imali video poziv? Pjevačica to priba i sad kao neko ima strpljenja tri mjeseca da piše. Meni je to bilo baš čudno da me ni u jednoj poruci nije nešto konkretno pitao. Je rekao, Bože, kad će ovaj, da li će da mu padne na pamet da nešto pređe na stvar? Ma ništa on! Ja mislim, to je, da li rekao, nije do mene, 100%, nešto nije okej. Ali... Si se grdno prevarila i onda smo se videli... Ja počeo da šalje MMS kao. E, tad je bilo jasno kad se priča napravila. Evo me malo ispod tuša. E, onda smo počeli sa slikama preko WhatsAppa i Vibera i ja se ukrenim. E, to ti kažem, čudo je taj fotobar. Čudo su te društvene mreže.